Po broju novozaraženih Srbija je u evropskom vrhu. Broj pozitivnih je višestruko veći nego početkom juna. Vakcine pružaju dobru zaštitu od teškog oblika bolesti, ali i dalje ima dosta građana koji nisu primili ni prvu dozu. Da li je ovaj talas gori nego prethodni i može li se predvideti kako će se on završiti? Da li je pooštravanje mera rešenje? To su samo neka od pitanja za mog narednog gosta Marijana Ivanušu, predstavnika Svetske zdravstvene organizacije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Vi ste izneli podatak da smo među prvih 5 zemalja u Evropi po broju zaraženih. I ono što se sada svi pitaju, kako je to moguće? Pa vrlo jednostavno. Dok nema dovoljno vakcinisanih ljudi, postoji jako veliki broj ljudi koji su osetljivi na taj virus i zaraze se. I, mislim, uvek je, svaki talas je priča za sebe. I u toku ovog talasa vidimo, naravno, pojavio se novi soj virusa koji se puno lakše prenosi. I uz tu kombinaciju da je bilo leto, da smo se opustili, da smo, kao i svim ostalim državama, kad je situacija dobra, opuštaju se mere i ljudi zaborave na mere. I uz svu tu kombinaciju, naravno, sad imamo pogoršanje koje jeste relativno ozbiljno. I jeste, Srbija jeste među vodećim državama u Evropi po broju novoobolelih na 100.000 ljudi. Kada je taj broj bio trocifren, vi ste apelovali da ukoliko se mere ne budu poštovale, da će uskoro biti četvorocifren. I to je ono što se obistinilo. Logično pitanje je da li ste za pooštravanje mera. Šta vi mislite da je sada svima nama začiniti? Svi mi treba da se pridržavamo onih mera koje znamo od ranije. Sad, da li su to preporuke, da li su to obavezne mere koje uvodi država, zapravo nema neke velike razlike. Kao pojedinci trebamo znati, naravno, da je potrebno održavati fizičku distanciju, kao što mi držimo sada. Ako ne, koristiti masku. Naravno, higijena ruku, kad izlazimo u gradski saobraćaj gde hvatamo neke predmete iz dućana i tako dalje. Dakle, sve su to mere koje znamo od ranije. Onda respiratorna higijena, da ne kašljamo u druge ljude. I naravno, ako neko oboli, da se izoluje i da se kontakti stave u karantin. Dakle, da su u karantinu. Sad, ima nekih varijacija. Ako je neko vakcinisan, onda smo manje strogi što se tiče karantina, ako je neko samo bio u kontaktu. Ali sve te mere znamo od ranije. Svakako, ako su obavezne, ako ih država propiše kao obavezne, onda ljudi znaju da su doista obavezne i treba da se pridržavaju, ali ako nisu obavezne, ja bih svakako preporučio da ih se ljudi pridržavaju. Pratite pandemiju, naravno, na globalnom nivou. Gde je trenutno najpovoljnija situacija? To vas pitam iz razloga da nam kažete šta se tamo radi, zapravo ono što mi ne radimo. Šta je to što će nas izvesti iz ove situacije? Pa ovako, sad svako ko ima dostup interneta može da pogleda web stranice Svetske zdravstvene organizacije Regionalne kancelarije za Evropu i tamo ima jedan deo koji prikazuje aktuelne podatke koji se updateuju svakog dana. Ja sam svako večer dobivam to putem e-maila, ali danas ujutro sam ponovo pogledao. Recimo u Danskoj je situacija jako dobra, ali u Danskoj znamo ima jako visok procenat vakcinisanih ljudi i to išli su i po prioritetnim grupama, stariji pa bolesni i tako dalje, ali ne samo stariji i bolesni, oni su vakcinisali mnogo i mladih ljudi. Zato su i pre neki dan održali onaj koncert za 50.000 ljudi. Ja se plašim da će i kod njih doći do nekog pogoršanja ako se mere ipak barem malo ne poštuju, jer za taj delta soj nešto je specifično. Vakcine protiv njega jako dobro deluju protiv ozbiljne forme bolesti, dakle sprečavaju hospitalizaciju i smrtnost, ali nije ipak toliko učinkovita vakcina protiv, kao što je protiv ostalih tipova virusa, kad je govora o blažim oblicima bolesti. Dakle, i ako ste vakcinisani, određeni broj ljudi može razviti i blaži oblik bolesti, ali ne svi. Dakle, postoji zaštita i od blage bolesti, ali ne kod svih. Dakle, Danska je recimo jedan od takvih primjera. A kada već spominjete delta soj, pre nekoliko dana na naslovnoj strani jednog dnevnog lista pojavila se informacija da samo što nije kod nas stigao i takozvani mi soj. Imate li neka saznanja o tome i o kakvom soju je reč? Ima više sojeva koji se prati. Mi ih zovemo sojevi od interesa koji treba, ako se pojavi neki novi soj, znači ima tu neku prednost, preživao je i pojavljuje se među ljudima. Za sada mi soj ne predstavlja neki veliki problem. Još uvek je trenutačno delta soj oni koji je apsolutno vodeći u svetu, u Evropi praktički i u zemljama vi imate
preko 90%, u nekim državama 99,5% svih obolelih i zaraženih je delta sojem. Dakle, trenutačno delta soj je apsolutno dominantan i izgleda, da tako kažem, i najopasniji zbog toga jer se vrlo lako širi, vrlo brzo se širi, a izgleda da može uzrokovati i teži oblik bolesti. Dakle, za sada delta. Da. Ono što je takođe tema prethodnih dana jeste uvođenje COVID propusnica. Za nekoliko dana bi trebalo da budu uvedene COVID propusnice. Pre vas je na tom mestu sedao dr. Predrag Kon. On je izjavio da smo zakasnili što se COVID propusnice tiče i njihove zapravo njihovog pozitivnog delovanja. Šta vi mislite o tome? Pa što se kašnjenja tiče, ja sam pozivao ljude u junu, početkom jula meseca, da se vakcinišu. Tada kad je bila epidemiološka situacija fenomenalno dobra ovde u Srbiji i to je bilo vreme kad se trebalo vakcinisati. S tog stajališta zakasnili smo, nažalost. Sad, što se mera tiče, mere uvek nekako kasne, jer svi kad odlučuju o novim merama prate epidemiološku situaciju. Kad se vama epidemiološka situacija pogorša, vi već kasnite. Dakle, mora se razmišljati unapred. Da, ali ja jako, znate kako je, usvajati mere kad je situacija relativno dobra, kao prvo ljudi će da se pobune, kao zašto mere kad je sve dobro, jer ne shvaćaju da zapravo bukti ispod površine. Evo vidimo protesti u Ljubljani, recimo. Ja bih rekao, dobro, neću sad, ja vidim proteste uvek, jeste, može biti razlog mere protiv COVID-a. Kažu da je zbog pooštravanja epidemioloških mera. Ali ja verujem, mislim, to ne mogu kao predstavnik Svetske zdravstvene organizacije, ne bih komentarisao. Mogu kao državljanin Slovenije, ja mislim da ima jako puno politike u demonstracijama. Mere protiv COVID-a su pre svega stručno pitanje. I kao SZO mi smo uvek upozoravali da ne treba politizovati COVID kao takav, pandemiju kao takvu. Pa da li je to unutrašnja politika u nekoj državi ili na međunarodnom nivoju, a znamo politizacije je bilo jako puno. Je li to razlog za vašu izjavu da je pandemija odlična prilika za, citiram vas, lažove svih vrsta? Pa, znate kako je? Pandemija je svetski fenomen. Svi su mediji, sve su kamere usmerene na područje pandemije i naravno svako kome treba 5 minuta pažnje da je u centru može da istrči i napiše nešto. Imamo i te elektronske medije, imamo internet, imamo sve te socijalne medije gde ljudi pišu sve i svašta i naravno što ćete napisati nešto nenormalnije, toliko će biti više interesa. Sad, kad je govora o pandemiji i COVID-19, imate neke, mogu ih nazvati lažove, koji zarađuju time, onda imate zavedene ljude koji veruju. Stručna pitanja su jako komplikovana. I tu je nešto, recimo, što mogu da kažem i ja, recimo, struka, stručnjaci, lekari, možda nismo obratili dovoljnu pažnju kako na jednostavan način objasniti ljudima komplikovane stvari. I onda oni koji nude neke jednostavne odgovore, ljudi ih prihvaćaju kao istinu, iako nije istina. To je jedan deo. Drugi deo priče jeste takođe kad Svetska zdravstvena organizacija ispostavi neki stav, mi doista trebamo imati sve naučne dokaze da bismo to rekli. Neko ko piše na internetu tek ovako, pa on može da uzme bilo šta i ne mora imati nikakav dokaz, može da istrče i napiše neku glupost, ljudi će da veruju. Recimo da vakcine uzrokuju infertilitet, dakle neplodnost kod žena. U tome uopšte nema govora. Ja ne znam odakle ta ideja uopšte. I to je samo jedna u nizu. I to je samo jedna od gluposti i zabluda koje se šire, a nemaju nikakav osnov. I kako se Svetska zdravstvena organizacija može izboriti upravo sa svim tim što ste vi sada rekli? Ovo traje već skoro 2 godine, još malo pa 2 godine okruglo. Možemo li se izboriti sa svim tim i šta je ono što nama sledi, odnosno verovatno pitanje zlata vredno, kada očekujete izlaz iz globalne vanredne situacije? Ja mislim da će to još da potraje prilično dugo. Vidimo sada u svetu... Kad kažete prilično dugo, šta konkretno, otprilike? Može uopšte da se precizira? Ja mislim da ne možemo da preciziramo. Ja mislim da će sledeća godina na globalnom nivou biti još uvek komplikovana.
zbog toga jer vi imate brojne države koje su tek počele vakcinacijom. Vi imate brojne države gde ima vakcinisanih manje od 5% ljudi. Čak ni zdravstveni radnici nisu uspeli stići do vakcine. Zato ja uvek pozivam ljude, imamo raskoš ovde u Evropi i ovde u Srbiji gde imamo na raspolaganju ne jednu vakcinu, već mnogo tih vakcina. Vakcinišite se. Time ćemo uspostaviti najpre bolju situaciju u Srbiji, kao što vidimo u nekim zapadnim državama, ne znam, Portugal, Danska koje sam spomenuo. Dakle, mi možemo uticati na situaciju ovde na lokalnom nivou i to najbolje postižemo vakcinacijom. A na globalnom nivou problemi će da potraju baš zbog toga jer nema dovoljno vakcine, još uvek ne. Da. A kada govorimo o vakcinama, mogu građani primiti tu treću dozu, takozvanu booster dozu, i ono što je u početku mnoge bunilo jeste zašto sada treća doza. Šta vi kažete? Ovako, to što se... Da li je razlog zato što virus non-stop mutira? Sad ja pokušavam da postavim logično pitanje, a da opet ne zađem u vašu struku. Da, opet ću reći ovako, jako jednostavno pitanje, ali komplikovan odgovor. Delomično jeste posljedica delta soja, pošto je delta soj agresivniji od ostalih virusa i vakcina, kao što sam ranije rekao, ostaje jako učinkovita protiv komplikovane bolesti i težeg oblika bolesti. Ali manje štiti od onih blažih oblika bolesti. Dakle, zaštita od zaraze je slabija nego što je to bilo protiv alfa tipu virusa ili onom prvom tipu virusa koji se po prvi put dijagnostikovao u Wuhanu. Dakle, jedan od razloga za treću dozu bi mogla biti prisutnost delta soja. Onda to što se pratilo, a sad ponovo je jako teško reći jer u to doba pojavio se delta soj, izgleda kako s vremenom učinkovitost malo pada. Naročito kod starijih ljudi ili kod nekih ljudi sa određenim hroničnim bolestima, da ne kažem naravno kod onih sa nekim imunskim poremećajem. Dakle, sve su to razlozi i to je u paralelu sa delta sojem. Zato je sad teško reći koliko je to posljedica baš delta soja, a koliko jeste posljedica dužeg trajanja, odnosno prošlo duže vremena od osnovne vakcinacije. Dakle, treća doza u mnogih ljudi svakako ima smisao, da li kod svih, sad kao SZO, ja bih trebao reći, trebamo još videti dodatne kliničke studije. Svakako to što znamo i to što studije pokazale, treća doza, da kažem, dramatično unapredi otpornost organizma na zarazu i protiv delta soja. I za kraj jedno pitanje. Eto, beležimo i preko 8000 dnevno novo zaraženih. Da li je to sada upravo taj pik koji ste očekivali ili ipak situacija može biti i gora u narednom periodu? Opet jedno jako teško pitanje. Vidimo da se situacija... Samo neka teška pitanja. Vidimo da se situacija još pogoršava u Srbiji. Juče taj porast praktički ga nije bilo, ali to je jedan dan. Vidjet ćemo sljedeće nedelje. Ja se plašim da može još brojka da poraste. Jako je bitno to koliko ljudi ima težak oblik bolesti i to pre svega zavisi od toga da li su oni ljudi koji imaju rizik od ozbiljne bolesti vakcinisani ili nisu. Zato ja pozivam ljude još jednom da se apsolutno vakcinišu ako do sada nisu primili niti jednu dozu vakcine. Nema bolje i bezbednije zaštite od vakcinacije. Jasno. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.